Kraj leta je period kada se na pijaci može naći izobilje domaćeg voća i povrća. Bilo da kupujete za dnevnu potrebu ili za pripremu zimnice, ponuda je odlična, cene prihvatljive i zavise od kvaliteta i klase proizvoda. Na pijaci u Šidu šljive i paprika danas su bile najprodavanija roba. Kako danas ide prodaja šljiva? Odlično. Da li su šljive možda najtraženija roba danas? Pa posle paprike. Paprika također? Da, paprika roga i onda šljive. Ja sam pozorio šljive, tako. Najviše ih ima u jednoj kili količine. Breske su skupe, 4 breske, kilogram 200 dinara. Šljive su onda najbolje? Najbolje. Hoće biti knedli ili nešto drugo? Ne, ovako sirove, najviše vitamina imaju. Ovom prilikom dobili smo proveren recept za domaći pekmez od šljiva. Šljive imam svoje, a jabuke sam sad pozarila. Je li imate recept za neki dobar pekmez? Starinski. Kako ide? Pa lepo ljuštim ljusku i sameljem i kuvaš dugo se ne zgusne i onda šećera dodaš koliko hoćeš, to ti to. Da li je od šljive najbolji ili možda od kajsija? Meni je od šljive. Kilogram šljiva košta 80 do 100 dinara, dok ćete za kilogram paprike babure izdvojiti 100 do 150 dinara. Evo i cena ostalog voća i povrća. Grožđe se prodaje po 120 dinara za kilogram, kruške po 80 i 100 dinara, kao i breskve. Za kilogram paradajza izdvojit ćete 120 dinara, papriku rogu možete kupiti po 150 dinara ili 110 na veće pakovanje. Kupus je 70 dinara, krastavci od 80 pa sve do 250, oni sitniji. Na tezgama se može naći i već pripremljena zimnica, turšija, kuvani paradajz, kao i paprika ljutica. Birajte po svojoj volji i mogućnostima svog novčanika.